Bož pomozi. Zdravlje vama ljudi, a i nama koji smo došli do vas. Evo fotografije s naše nove privremene bolnice. Vidite na što to liči. Dobar dan svima. Najpre hvala na ovom velelepnom dočeku u ovoj našoj kući gde smo navikli da obitavamo, lečimo se i stičemo zdravlje. Ja ću samo ukratko, s obzirom da je danas mesec dana, da prođem suma sumarum onako kako je sve počelo, koje su nam bile neke tačke do sada i svakako da vam danas prenesemo utiske o tome dokle su stigli radovi u zdravstvenoj stanici Doma zdravlja Vračar. Dakle, kao što svi znate, Paunova je zatvorena 25. jula. Mi smo počeli sa protestima i prvim saopštenjem 1. avgusta. Jedino zvanično saopštenje od strane ministarstva je bilo ono 4. avgusta kada smo čuli za to obećanje o zdravstvenoj stanici Doma zdravlja Vračar i obećanoj rekonstrukciji tog istog Doma zdravlja Vračar za mesec dana, odnosno naše preseljenje odavde tamo za 1. septembar. To nam je sutra i ono što smo imali prilike da saznamo početkom nedelje jeste da je to preseljenje premešteno, odnosno pomereno za 8. septembar. Da li će od toga biti išta ili ne, vidjet ćemo. Ono što je činjenično stanje jeste da tamo nije započeta rekonstrukcija i da zapravo to što se tamo zbiva ne može se nazvati čak ni sanacijom. U pitanju su molerski radovi i nekako krečenje, ali suština jeste da ono što se trebalo desiti, a to je ta rekonstrukcija, da se ona zapravo na Vračaru ne zbiva. Ono što mi nismo dobili, kao što znate, odgovore na pitanja do dana današnjega, to je u čemu se razlikuje rekonstrukcija Doma zdravlja Vračar od Paunove i da zapravo do sada nismo saznali šta je sudbina ove naše bolnice ovde u Paunovoj 2. Tako da danas smo, kažem, išli da izvidimo situaciju, da prenesemo tu vest i eventualno da ovako, barem na ovaj način posvedočite i vi putem slika kako taj prostor zapravo izgleda. Kao što može da se primeti, ovaj prostor u kome, iz kog smo mi izbačeni, odnosno gde su zaključana vrata, jeste praktično luksuzan prostor u odnosu na ovo stanje koje smo tamo zatekli. Tako da, eto, to je ukratko slika koju danas možemo da prenesemo. Nije obećavajuće u svakom slučaju, već naprotiv prilično poražavajuće kakav je odnos prema mentalnom zdravlju u zemlji, prema ljudima koji se leče i dokle je sve to zapravo stiglo. Možda bi ti, Sneža, samo malo dopunila u tom smislu da nećemo da osporimo da postoji neka namera u smislu da se nešto radi na pitanju spašavanja dnevne bolnice, primarno Branko Gačić u Paunovoj, odnosno sada pećemo ovaj nastavak Paunova da možda izbrišemo i da postoji neka ideja da se tu nešto radi, ali način na koji se radi, kako se radi i ko se uključuje je diskutabilan. Znači, termini, datumi nisu u skladu sa onim što je na terenu, što bi rekli, odnosno što smo videli i kakvi su uslovi za rad. Mislim da to stvarno ne odgovara nekako potrebama naših pacijenata, naših porodica i nas koji smo zaposleni u timu. Prvo, pitanje bezbednosti, prva i osnovna stvar koja se postavlja je pitanje bezbednosti svih nas u takvim uslovima. Lokacijski, prostorno
možemo da budemo zadovoljni, dobijamo veću kvadraturu, to može lepo da se sredi, da kažem da se, kako kažu, zategne, ali ono što smo sada videli, stvarno je nekorektno da se tu može očekivati bilo kakav terapijski rad u narednih ne 10 dana, nego iskreno za jedan duži period.